Drži sa dve ruke. Znači, kada pata uhvati sa dve ruke, zbog ove ruke dlan stoji ovako, zbog njegovog toga. Međutim, to znači kada ne bi bilo sa dve ruke, ako se sećate, kada izgleda ovako. E. Međutim, sada ruku držite ovako na ovu. Pogledajte. Samo jedno. Sad je ovako ruka. Ovako je vaša noga. I ovo sve pada na vašu osu, ne na njegovu osu. I on ako podigne ruku ovako, ako krenete na njegovu osu, on će da uradi ovako. On mora krene na vašu osu, ovako. Krenete, pade, na vašu osu. Ja, krenete, na vašu osu. Krenete da bacite tako što uradite ovako i ovako. Neće padne nikdo. U ovoj poziciji, kada noga kreće dole, kad stane noga, ne ide samo ruka tamo, nego morate kolenima da odete niže. Ovo baca partnera, ova vaša težina koja ide ovdje. Znači, gledajte, ako uradite samo ovako, ne desi se Bog zna šta, gledajte. On krene glavom i onda nastavi da hodi. Morate da spustite dole, gledajte, onda hoću da uradim ovo. Ej, polete. Aj, probajte da kleknete na koleno. Kleknite meko. Nemojte da nabadate ovakve koleno dole. Polete, kada uradite ovo, kleknite meko. I sva težina neka prođe kroz vaš lakat. Gledajte. Da li vidite kuda pada moja ruka? Moja ruka pada kroz lakat pravo dole. Vama ruka, znači, pada ovako naprijed, tamo. Ne tamo, dole. Ovde, dole. Znači, ovaj deo vežbe ovde ima vaš um, dosećate se vežbe. Ovde, sva težina kroz lakat, tu dole. Tu. Daj, ovde na kraju. Pogledajte šta sam ja uradio, ja sam zadržao njegovu ruku. I sad, u ovoj poziciji,
Ako ja uradim ovo, ja samo da kontrolišem i nije problem. Ajde, vidite još jedan. Evo tu gdje ste. Ajde. Vidite, znači ja padam samo, postoji tendencija da njegovo telo povučem za mnom. Još jedan. To je, vidite kako je njegovo telo krenulo. Ako odavde uradim ovo, da se spustim nikoli. Razumete, ali? Zbog toga morate da uradite jedan deo na kraju koji izgleda ovako, znači kad uradite ovo, treba da uradite ovakav, ovakav pokret natera njegovu ruku da klizne sa vaše ruke. Projekte. Pokret je u momentu bacanja ovakav i ovakav. Čak i neću da ga bacam sada, samo pokažem, drži me najčvršće što možeš. Kada uradite ovakav pokret, on pušta. To je cilj, da on ne ostane zakačan. Ove, i pusti. Razbijem uhvat. Znači, ovo nije koreografski pokret, ponavljam. To je pokret. On sklizni, probaj da se uhvatiš jače. Vidite kako sklizni. Kada dignete ruku, ona stoji ovako, ali morate da držite ovo tako da partner može to da drži. Jer ako uradite ovo, partner će ovdje da ispusti vašu ruku. Cilj vam je da partner drži ruku. Znači morate tako da uhvatite i da ovo uvijete i da držite poziciju šake, da je njemu lako da drži. On ovdje veoma čvrsto drži. Ali ako uradimo ovo, pošto je šaka najslabija između palca i kažiprsta, vaša ruka će da ispadne kroz to mesto. Znači morate da namestite ruku tako da on može to da drži. Probajte. Pokušajte da sada sve ovo uradite kao impuls, kao jedan pokus. Znači gledajte. Još jedan, gledajte. Manja je verovatnoća da će da pusti, ali ako sećate kada sam objašnjavao tehniku da partner drži sa dve ruke, da ne bi pustio, uhvatite vi njega. Znači partner krene da uhvati vašu ruku, vi uhvatite partnerovu ruku i radite bacanje. Sada kad hvata jednom rukom, postoji veća verovatnoća da će onda pusti ovo. Zbog toga ćete probati ovako, u momentu kad partner krene da uhvati vašu ruku, vi ćete da u zadnjem momentu uhvatite partneru ruku. Vidite kako sam uhvatio. Samo sam sklopio, znači palac mi je ostao s ove strane, i samo sam sklopio prste preko njegovog brida i prsti. U ovoj poziciji, ako on hoće da izvuče ruku, probaj da cimeš, izvučeš, ne može da vidi. I sada kad u ovoj poziciji, kada ovako uhvatim, i kada uvijem na ovaj način, da li vidite u poziciji gdje bi telo kreće, znači da bi moja nadlenica došla u ovu poziciju. Tako da tehnika u stvari izgleda ovako. Gledajte. Pustite mu ruku na vreme. Vidite. Probajte. Ako je vaša ruka koja vas je čuvala bila ovdje, znači, zašto bi on ih hvatao moju ruku? Ako su moje ruke dole, može me napadne na različite načine, sa različite načine. Međutim, dovoljno je da dignem jednu ruku i da mu ta ruka već smeta i da mu ograničava neki od načina. Tu ruku hvata da bi je sklonio i napao. E sad gledajte, ako je moja ruka bila ovako i on kad krene da uhvati, pogledajte kako njegova šaka stoji otvorena ovako. Vi treba da uradite ovako, da izvedete naopako ovako u šaku, da vidite, sad je dlan u dlan. I sad samo zatvorite prste. Još jedan, gledajte. Odavde, ovo.
Gledajte, druga strana, vidite, ja? Još jedna odavde, da vidite kako drži. Znači, tako da on kad krene da uhvati, ja uhvatim njega. Odavde on, ja ga držim, čak što pomažem ovaj tok ovako, ja ga čak teram i ide kolenima dole. Sećate se u tom momentu i moja kolena ide dole. Sada vam dlan ostane okrenut, kad uhvatite partnera, ostane okrenut napred. A rekao sam da dlan treba bude okrenut ovako. Znači, nadlanica treba bude okrenuta napred, to jest ruka treba bude zatvorena na ovom ruku. Znači, pogledajte, kada ovo uhvatim, ovde morate da uvijete na gore, da uvijete da bi vam nadlanica došla u ovu poziciju. Gledajte, odavde nije ovo, pa vam glavno ovako ostane, jer ovo onda stoji stabilno. Ovde morate da, gledajte, ovde morate da uvijete da bi njegovo telo došlo ovo. Ovaj. Da li vi? Praktično napravite kompenzacijalni pokret. Glava vam ode napred, ovaj deo vam ode unazad i izgubite svoju energiju koju ste imali u ruci. Znači, posle ovoga, pustite noge nek idu dole, pošto ruka i tako pada u smeru gravitacije. I onda se malo nagnite. A nemojte da uradite ovo. Znači, ne ovo, ne. To je bez veze, neće mi je pati što je. Znači, gledajte, odavde. Težina dole. Ne hvatate partnera, znači, znate da možete, ali ne morate. Znači, partner nek drži. Zašto partner nek drži? Zato što ako ja uradim ovo, a on pusti, to je opasno za njega. Zato bi on trebao to da drži. Znači, gledajte, odavde.